Dobro večer, dobrodošli na Exit. Dobro jutro, bolje vas našli. Pa kako je bilo pravo iz Slovačke ste došli ovde? Došli smo sa pohode, jeste juče. Pa bilo je dosta kod danas, s obzirom da je Nick Cave i tamo bio headliner, pa smo gledali, pa sad se nekako dan ponavlja, ono, sve je vrlo slično, znaš. Slična je festivalska atmosfera i ovde, i na pohode imaju oni neke avione koji izvode performanse, eto ovde fali avioni, ali je bio vatromet, pa je to jedan. Šta da očekujemo večeras? Ovo je zadnji koncert u nekom nizu od desetak koji smo svirali zadnje dvije sedmice. Tako da smo, ja mislim, ono, sad smo u nekoj pravoj formi, znaš, nema povrijeđenih igrača, nismo opterećeni žutim kartonima, izaći prva podstava, ali jebi ga, lopta je okrugla, nikad ne zna šta će biti. Mi pokušavamo nekako da ne sviramo stalno isto, znaš, nego imamo taj neki kostur, otprilike, seta neke stvari koje hoćemo da odstipa, sad izašao album Absurdistan, počnemo neke nove stvari da ljudi čuju da to odsviramo. I naravno neke stvari ne možeš ne odsvirat koje ljudi hoće da čuju, a onda se opet trudimo da napravimo malo drugačiji raspored, da to i ubacimo neke druge pjesme koje smo, znaš, bit će dosta ljudi koji su bili na Exitu, bit će dosta ti ljudi i na Beat Festu, tako ćemo pokušati da malo opet napravimo slično, ali drugčije. Reakcije na Absurdistan su totalno fantastične, zapravo vrlo pozitivne, a ovdje obično ljudi reaguju negativno na bilo kakvu kritiku. Kako ti to tumačiš? Pa s obzirom da je čitav album satira i kritika, pa onda kritika na kritika, dva minusa daju plus, pa je zato to stvar pozitivno ispalo. Valjda. A gde je Absurdistan veći ovdje u regionu? Šta je po tebi najveći Absurdistan ili je ceo region Absurdistan? Znaš što, Absurdistan može biti na nivou tvog haustora i izbacivanje smeća, recimo. Absurdistan može biti na nivou države, na nivou regiona, na raznim nivou. Absurdistan može biti u mojoj i tvojoj glavi, znaš. I to je, srećemo se i dosta putujemo, onda vidiš te velike i male Absurdistane. Svugdje pa nam je to nekako na kraju bila inspiracija. Ono, nekako volio bi da se oslobodimo svojih, ja mislim, najveći problem su ti mali Absurdistani u našim glavama. Kad jednom se njih oslobodimo, onda će ti veliki nekako, čini mi se, lakše da se riješi. Vi ste bend koji svira svako večer maltene u drugoj državi. Kakav je tvoj utisak uopšte o društveno-političkoj situaciji? Koliko je ovdje kod nas zaista loše ili to mi tako mislimo? Pa znaš što, sad to generalizovanje ovdje je dobro, a onda je loše. Mislim, bili smo prije 15 dana u Kolumbiji i onda, ono, znaš, ima ovako neki hotel u kojem spavamo, pa je glavna ulica, pa je preko puta sve će oni slamovi krenu, znaš, sa kurvama, crackheadovima i to, a mora se da proći autobusom da bi došao do festivala. Dosta to jadno izgleda, jako jadno. A onda malo bolje razmisliš, pa ne izgleda to puno drugčije nego u Bosni. Znaš, onda skontaš, pa nismo mi previše u stvar daleko, u stvar to je vrlo slično, i onda se još više sjebeš. Znaš, tako da, pa nekako, ne znam, opet neki dan smo bili u Norveškoj, u nekom krajnjem sjevernom, ali svugdje su ti mali Absurdistani u glavama ljudi, to je u stvari najveći problem. I to je nešto nas trenutno sviju, ja mislim, na planeti veže, to je istih tih 10 tačaka, 10 istih pitanja koje od nas prave stanovnike Absurdistana, ili popularno nazvano Absurdistanca. Nemoj bode vruć, kod nas tropu ubija, igrali smo dobro, ali...